Šta je ono tamo? Nothing. Just start. Ok, evo nas. Ja sam ovdje u ovoj rupi, a Petar je iza kamere. Pokaži se svoju sasipacu. Ne želim. Ja sam tajni snimalac. Jeste da to nije gramatički tačno, ali volim da lupam stvari. Nisi jedini. Sad ćemo da snimamo neki mali vlog. Onda ćemo posle da idemo negde da šetamo i Basjevo ćemo da zalepimo za ovu ogradu. Kad se budemo vraćali. Maybe. Možda. Look at that. That's so gross. Mi smo na nekom mestu na reci koju neću da pominjem i uopšte nije Dunav. Ne, tako Petra? Ja ne postojim. Hello. Sve ovo samo Sederov san. U komentarima sve ovo samo Sederov san. Hashtag sve ovo samo Sederov san. Nije! I onako niko neće dirati nikad moj telefon. Previše je kanceroidan. Što snikaš mene, snimaj sve. Previše je moj telefon kanceroidan. Petre, šta imaš na umu da radimo danas? Vidiš da plivaš u toj prelepoj rečici? Ne? Da. Ok, sad ćemo da pauziramo video da zavežemo bajsove ovde i vidimo se kad zavežemo bajsove. Ok, evo nas nazad, Petar je tamo, sam nema prijatelje. Kao što vidite u pokretu smo. Ja kao profesionalizam vozim i snimam, a Petar i dalje tamo sam i nema prijatelje. Ti nemaš prijatelje. Ah, dođe ovo. Napravio si već hashtag. Napravio si već prokleti hashtag. Sve ovo samo san. Sve ovo Sederov san. Ok, Petra, ćeš više popeti gore. Kako? Ok, ljudi, vidimo se kad stignemo tamo. Nadam se. Ako uopšte preživim. Evo nas nazad, Petar je nazad. Ja sam napred. Jesam. Vozimo se po ovamo. Neko sesi stablo tamo. I još sesi puta i Petar je i dalje iza. I javit ćemo se nazad kad stignemo gdje god me Petar vodi. Ok, ljudi, evo nas nazad. Našli smo neku čudnu mesto za bazu. Peki šmeki profesionalizovani. Tamo je baza. Ako je vidite, sad će Peki šmeki prvi Indiana Jones da uđe unutra. Ja zaboravio sam da nisam uključio blic. Dobro je rekao. Imam lampu na ključevima od bicikla, ne pitajte zašto. Ne, nego je to došlo uz ključeve. Aj ti uđi prvi. Ok. Ja se plašim krpalja, nek tebe ujede nešto. Ti prvi placi. Pogledaj što dobro izgleda. Let's go in there! Pogledaj što dobro izgleda. Koliko stvari tu. Ako ja uspijem, ajde prvo da se polamim ovdje, da. Pa dobro kažeš. Postajemo kopija stubera. Maybe. Petre. Šta? That somebody wants Ne. me. Šta je ovo? I know. Somebody dead. Da zovem policiju. Hajde da ne prodimo šta je. Nešto. Čekaj. Čekaj, ljudi, niste nas vidjeli ovdje. Ja pretpostavljam da je ovo neka životinja. Ti? Ajde ti to pogledaš. Šta god da je? Let's go find out. Ima nešto unutra crno. Nije blato. Somebody once told me that gold is gonna Stani. Pomiriši. Wait. If we found a dead body, that would be cool, but It's in a bag. So, that's human's bones. how do you know? Or some fuck! That's a child. Ne mora da znači. Ajde mi nažem policiju. Siguran? Vidi kako ti izgleda. Ja pretpostavljam da je to neka životinja. Ja bi dirao ovo da imam rukavice i specijalnu opremu, ali ne bi. Ćemo da nastavimo dalje. Ne, hoću da vidim šta je ovo. Siguran. Pa miriši malo bolje. Miriši ne sve.
Nešto lepo miriše, ljudi. Jako lepo, ne može biti... Daj mi to šta. Pa jebi ga. Seriously. Seriously, I'm afraid to touch it if something jumps out. You do it. Something jumped out. Nije uopšte ju udarilo. I know. Fuck, ja mislim da je ovo stvarno neko ljudsko telo. A da mi idemo odavde ipak. Ne, ako je ljudsko telo, bit ćemo pare. Ha! No, stvarno. Ne, šalim se. Plašim se ovo da otvorim. Mislim da je svinja ili nešto. Ljudi, ako znate šta je ovo, molim vas pišite u komentare da ako je ljudsko biće da pozovem policiju. Ok, idemo mi dalje, kreni napolje. Ugasi, pošalji Aci poruku. Stoji slika i pošalji Aci poruku. Pitaj šta misliš da je ovo. Ok, ljudi, vraćamo se neko vrijeme kasnije. Ljudi, ja sad držim kameru. Imamo update. To je bio pseći leš. Meni je mama rekla. Pošto je ona doktorica. Doktor nauka. I mi sad idemo na sladoled malo. I ovo će biti za to